nam je onaj budale kako se sami čuvam, a? A? Pobegnemo mi odavde. Ali me... Kako to misliš da izvedeš? Gledaj. Tamo. Preskočimo onaj zid. Prođemo s druge strane, čeka nas prevoz. Tako. A, hajde, reš se. Ko je za urada tri? Harding pomozi oko branja. Jedan, tri, dva, tri, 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 peti, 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 čeka! Smo svi na broju, ljudi! Molim vas, vežite pojav sebe, vozačka mi nije najsvežija na sebi. Hajde! Hajde, upali se! Ne puši klak! Evo ga, kreću! Krenuli! Ste se vezali, Mili? Evo me, evo ga moj fakultet! Veži, klonjivo! Morat ću da stanem ovdje uskoro, pokupim prijateljicu, ako to nije problem. Nekaj, jesu, oni svi opet malo umodi. Šta mi pojel, daš? Možemo trenut. Da veži se, Vujko. Ne za mene, za sedište. Nek maši, vidi, ljudi gledaju. Kome da mašem, učestvujem u saobraćaju. Ne mogu onda ja da mašem, skoji sada. Veži. Iskrcavamo se uskoro, spremite se!